manjih centara, pošto sam ja vidio sve predstave. A to je ključ koji ste izgovorili. Trudili smo u geografskom administrativnom smislu. Tu nema predstava iz... Ovo, smo stalno nešto smišljali i tako. Ovo, tako da je ovo, često izlazila jedna reklama. Dakle, govorimo o kraju 20. Usluda, nego je dobar bio proizvod, dobar sticaj. Da bude malo, da upotrebim jednu duhovitu za festival. Mislim, ne samo da ja tu nisam sve. Tako da, mislim, kažemo da je bez prevoda, pa i slovenske predstave su nam, ne mogu vam sad reći u predstavu, ali... Našem programu biće još u reči, biće nam predavanje u ovom prostoru.